svake nedelje, plus se nakupio kada je on to više nemao, gledao bi džabe. Ja sam ovdje dobio svoj nagradu. Sve jedno, ti u 7 dana 64 puta pomeš kako ćeš dođeš kući. A ti shvataš da si ti jedina stvar koja mene drži ovdje? Da... Pa i meni ti, i šta, to je nešto što nešto mnogo ne razumem. Ti kad kažeš da ti si ide kući... Kažem da ne bi nikad otišao do tebe. Isto, ja to isto kažem. Za stolom se rako drugačiji, svi su to čuli, pogledali.